Veliki pozdrav, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Trenutna temperatura u Pirotu 30 stepeni, vratilo nam se leto, u svakom slučaju ono osveženje u dane vikenda je prijalo, bit će tako i narednih dana, kažu meteorolozi. U ovom izdanju Hronike govorimo o svemu aktualnom na teritoriji Pirota i okruga u ovom trenutku, govorimo i o infrastrukturnim radovima. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima danas je obišao radove na rekonstrukciji Doma vojske, jedna velika investicija, vrednost investicije 3 miliona evra. Čućete detalje kako teku radovi i kakva je dinamika za tih 540 dana od uvođenja investitora u posao. Pored ostalog pričamo i o radu Centra za socijalni rad, o povećanom broju zahtjeva za pomoć centra. Između ostalog, sindikat traži povećanje minimalca na 43.000 od septembra. Ono što će obeležiti vikend pred nama jeste festival slobodnih reka i planina u Toplom dolu od 19. do 21. avgusta. Vladimir Veljković, moj kolega, je razgovarao sa Srđanom Cvetkovićem, može se reći i članom udruženja Ja volim Topli do i jednim od inicijatora za pokretanje cijele ove priče u Toplom dolu. Naravno, to nije sve, najavit ćemo neke interesantne dešavanje u okviru pirotskog leta. Imate mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana na početku. U toku radovi na rekonstrukciji zgrade Doma vojske u Pirotu. Sindikat traži povećanje minimalca na 43.000 od septembra. Festival slobodnih reka i planina u Toplom dolu od 19. do 21. avgusta. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred, a Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Na početku Hronike govorimo o infrastrukturnim radovima. Na nekoliko frontova se radi u Pirotu kada je reč o velikim investicijama. Kada bude završena rekonstrukcija Doma vojske, Pirot će dobiti modern i funkcionalan objekat u samom centru grada. Vrednost ove investicije je 3 miliona evra, a radove je danas sa saradnicima obišao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Dom vojske u centru Pirota izgrađen je početkom 80. godina prošlog veka. Posle pune četiri decenije pretvorio se u pravu ruinu, zahvaljujući sredstvima od više od 3 miliona evra koje su obezbedili Ministarstvo kulture i Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima. Pre tačno dva meseca počela je rekonstrukcija ovog objekta. Dugujem jednu veliku zahvalnost Ministarstvu i Kancelariji. Da podsjetim ljude da smo mi kupili objekat Doma vojske od vojske, naravno zadržali smo isti naziv jer je to tradicionalni naziv u Pirotu, da smo izdvojili jedan deo količine novca, da smo sve platili i određeni broj stanova dali vojsci. Postali smo kao grad Pirot vlasnik ovog objekta koji naravno naslanja se i u logičkom je nastavku sa Domom kulture i bit će u funkciji kulturnih institucija. Ovde će biti korisnici i biblioteka, i Dom kulture će dobiti svoje proširenje, i Narodno pozorište će dobiti svoje proširenje i značajno ćemo proširiti turističku organizaciju koja sada u okviru Doma kulture radi u poprilično skučenim, rekao bih čak i neuslovnim prostorijama. Najveći problem, prokišnjavanje ravnog krova, biće rešen nad gradnjom još jednog sprata sa krovom. Ovde ćemo dobiti korisan prostor u negde veličini od 1500 kvadrata. Šta će biti ovde još nismo odlučili, postoji nekoliko ideja. Ja pozivam i javnost da nam možda da ideju šta ovde da uradimo i smestimo. Jedna od ideje je da preselimo okrug u delu prostorija, s obzirom da okrug preko puta gradske lokalne samouprave radi u isto neuslovnim prostorijama, a možda ćemo ovde proširiti i prostor koji ćemo nameniti za ljude koji posluju u oblasti novih IT tehnologija. Dakle, to su za sad dve ideje koje, da kažem, koje razmatramo.
U ovoj fazi izuzete samo velika sala doma vojske koja će morati da sačeka na rekonstrukciju u budućnosti. Uz krov biće uređena i fasada i kompletna unutrašnjost. Radovi za sada teku planiranom dinamikom. U toku je demontaža od krova do podrumskih prostorija, kako se to kaže, do golih zidova. Nakon toga se prelazi na instalaterske radove, pa se onda ceo objekat ide ka završnim radovima. Nabavka materijala jeste otežana, ali ovde ništa nije specifičnost, pošto je uglavnom predviđeno domaći proizvod da se ugrađuje projektnim zadatkom u objekat, tako da na tržištu nema problema i uspećemo sve proizvode da obezbedimo na vreme da bi u roku cijel objekat završili. Trudimo se, zatvorimo krov pre zime da bi mogli sve radove unutra da u zimskom periodu radimo nesmetano. Kad se bude krov završio, otprilike to planiramo za nekih 30-35 dana da bude, sve druge faze mogu da krenu paralelno da se izvode. Izvođača radova čeka ogroman posao na površini od oko 6100 metara kvadratnih. Po ugovoru, rok za završetak radova je 540 dana od uvođenja izvođača radova u posao. I Vasić i Vidić veruju da će posao biti završeni nešto pre roka, pred kraj 2023. godine. Prilikom današnjeg obilaska gradilišta u centru, gradonačelnik Vasić je odgovorio i na komentare da se realizacijom ovog projekta uništava i oštećuje nedavno obnovljeni Beli trg. Ljudima da će to sve biti popravljeno i da smo mi imali dilemu da li da uzimamo rekonstrukciju trga pre ili posle rekonstrukcije doma vojske, pošto u tom trenutku još nije bila izvesna rekonstrukcija doma vojske, mi smo rekonstruisali trg, ali naravno sva oštećenja koje bude uradio izvođač radova vratit će u prethodno stanje. Ja istovremeno koristim priliku da pozivam ljude da čuvamo našu imovinu i naš trg. Pogledajte, ove bele kocke su zaista lepe, ali su pune žvaka. Sad mi tražimo načina da nađemo mašinu za čišćenje trga i da on bude u kontinuitetu lepo, ali zaista pozivam ljude da zajednički čuvamo imovinu, da ne bacamo sve na taj beli behaton, a to oštećenje koje se javilo zbog pre svega ulaska i izlaska kamiona bit će vraćeno u prethodno stanje, odnosno bit će napravljen novi trg na neki način, izvadit će se kocke, sanirat će se podloga i vratit će se u prethodno stanje po završetku radova. Dakle, molim za strpljenje, veliki je posao u pitanju, godinu i po dana, bit će ovde i malo saobraćenih problema, dostava, izvoženje, smeća i tako dalje, ali kad se sve to skloni, kad se sklone skele, dobit ćemo objekat u centru grada, kakav smo imali pre 40 godina kad se gradi. Ovo se gradila negde 81. 83. i evo sad 2021. 2. 3. će se obnoviti. Da li će biti povećanje minimalne cene rada, bit će odlučeno do sredine septembra. Zahtjevi poslodavaca i sindikata nisu uglavnom usaglašeni, a iz vlade je najavljeno povećanje minimalca do 14%. Od 15. avgusta do 15. septembra reprezentativni sindikati, poslodavci i predstavnici Ministarstva finansija i privrede pregovaraju o minimalnoj ceni rada za iduću godinu. Zahtev je da se minimalac poveća na 43.000 dinara. Predsednik Veća Saveza samostalnih sindikata Pirota Jovan Mijalković podseća da je Republičkom socijalno-ekonomskom savetu upućen zahtev da se pregovori o minimalnoj ceni rada održavaju dva puta godišnje. Sindikat je izašao sa tezom da treba da se poveća cena rada do visine 43.000 dinara za mesec, ali da se to primeni odmah za septembar, oktobar, novembar, decembar, da se već u decembru ponovo pregovara o minimalnoj zaradi za 2023. godinu. Poslodavci kao poslodavci, znate, oni negoduju, pominju godine, ove dve godine koje su bile krizne zbog COVID-a, zbog rata u Ukrajini, tako da smatraju da nisu u mogućnosti da ispoštuju ove naše zahteve. Povećanje minimalne cene rada prema najavama iz vlade Srbije trebalo bi da bude za 12 do 14%, čime bi minimalac bio 40.500 dinara. I kad znači traži 3.000 preko toga. To znači da negde oko 20%, znači traži sindikat, ali sindikat traži, da još jednom ponovim, da se odmah primeni, odmah od 1. septembra, da ne čekamo januar, jer inflacija, odnosno troškovi života, od 1. januara do 30. juna su već 7,3% u globalu, hrana je poskupila 11,1%, to je, to su statistički podaci, možda je to i mnogo više, ali ono što imamo iz Republičkog zavoda za statistiku, to je to. Energenti, odnosno benzin, gas, električna energija već poskupila 4,5%. Očekuje se povećanje električne energije na jesen, znači u septembru, oktobru, što će dodatno gurnuti cene osnovnih životnih namirnica i svega ostalog naviše.
Minule godine vlada Srbije je dala konačnu reč o minimalnoj ceni rada. Ako želimo da tripartni socijalni dijalog uspe, trebalo bi da vlada i poslodavci udovolje zahtevima sindikata, ocenjuje Jovan Mijalković. Naredne minute Hronike posvećujemo radu Centra za socijalni rad. Ono što saznajemo u centru je da je povećan broj zahtjeva za pomoć, kako je pokazala analiza posle drugog tromesečja. Broj zahtjeva za pomoć korisnika Centru za socijalni rad u odnosu na isti period prošle godine je povećan, da čujemo detalje. Iako je leto i sezona godišnjih odmora, u Centru za socijalni rad imaju pune ruke posla. Kako je pokazala analiza, posle drugog tromesečja povećan je broj zahteva za pomoć korisnika Centra za socijalni rad u odnosu na isti period prošle godine. Broj povećanih zahteva, naročito u porodično-pravnoj zaštiti, gde zahtevi su se odnosili na zaštitu dece bez roditeljskog staranja, takođe povećan broj zahteva za smeštajem naših ostarelih korisnika, odnosno korisnika koji su sami, a nemaju adekvatnu pomoć i podršku, a u stanju su socijalne potrebe, odnosno u stanju su potrebe za brigom i negom, a oni to sami sebi ne mogu da priušte. Tako da, kažem, u ovom periodu koji je iza nas, broj zahteva je u pojedinim oblastima uvećan, ali i sa ovim brojem, znači, stručnih radnika koji mi imamo, mi se uspešno borimo sa svim onim što dođe do nas. Povećan je broj zahteva za jednokratnu novčanu pomoć. Bilo je povećanog broja zahteva za jednokratnim novčanim pomoćima, to su ona davanja koja su prema odluci, gradskoj odluci, znači odluci gradske uprave, gde kada se porodica nađe u stanju socijalne potrebe, ima pravo, odnosno ima mogućnost na tu jednokratnu novčanu finansijsku pomoć, i tu je takođe bilo povećan broj zahteva u odnosu na prethodne godine, i uglavnom ti zahtevi idu za potrebe lečenja, odnosno zadovoljavanja nekih zdravstvenih, da tako kažem, potreba, kupovinu lekova. Centar za socijalni rad je partner gradu Pirotu na projektu Podrška Evropske unije socijalnom stanovanju i aktivnoj inkluziji. Projekat je otpočeo, očekuje ih niz aktivnosti i Vasićeva veruje da će uspešno biti realizovan. Sada već tradicionalni festival koji se održava u Toplom dolu, Slobodne reke, slobodni ljudi, bit će održan narednog vikenda u Toplom dolu. Naravno, idejni organizator čitave ove priče, Srđan Cvetković, i ovoga puta potrudio se da svim zainteresovanim posjetiocima predstavi jedan jako, jako interesantan program koji će moći da vide tokom tri dana trajanja festivala. Inače, pretpostavljam da i sami znate da je Topli dolu praktično bio pun tokom čitavog ovog leta. O tome da li je to bila i neka od osnovnih ideja ovog festivala, ja razgovaram sa Srđanom Cvetkovićem. Pre svega, zaista hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot. Dakle, je li bila ideja u samoj osnovi organizacije festivala da Topli dol bude pun tokom čitavog leta? Najpre pozdrav gledalcima, hvala vama što nas pratite svake godine. Uvek je zadovoljstvo doći u Pirot i okupati se najpre kad dođete u Pirot u ovoj čistoj ovde nišavi, malo da se razbistri mozak, i sad možemo opušteno pričamo o festivalu i šta ćemo ovde godine videti tamo. Dakle, osnovna ideja i festivala i mnogih drugih aktivnosti koju smo mi kao grupa građana, ja volim Topli do, preduzeli, jeste da nekako oživimo Staru planinu, posebno, dakle, Topli do, pošto je naše udruženje, da kažemo, i lokalnog karaktera, ali, eto, naišli smo i na podršku sada i lokalne zajednice i naš trud se pomalo i prepoznaje, a boga mi, da se pohvalimo, evo, rekao si da je puno u Toplom dolu, da se i pomalo i vidi, i ljudi su to i prepoznali u samom Toplom dolu i u okolini, pa evo i Srbija je čula za to mesto. Imali smo ove godine još nekoliko akcija, 5-6 novih kuća, apartmani su bili rasprodati, snimili smo epizodu Moja dedovina, i to baš, eto, da se pohvalim na Mojoj dedovini, iće jesenas na RTS-u, dakle ćemo malo još dati reklame i Pirotu i okolini i Staroj planini i Toplom dolu. Što se tiče samog festivala, dobro si rekao, treći festival Slobodnih reka, to je festival malog budžeta ali velikog srca.
to je mesto za okupljanje slobodnih ljudi, zanimljivih ljudi iz cele Srbije. Imaćemo goste i iz Poljske i sa Filipina i tako dalje. Program je miks što umetnosti, što fotografije, umeća, dakle, fotografisanja, kratki video, to su kao takmičarski delovi festivala, ali imat ćemo pored toga i dokumentarnih filmova, između ostalog jedan sjajan film ćemo predstaviti, odnosno seriju koja je išla na TV Pirot o istoriji Pirota, i imat ćemo još nekoliko zanimljivih radova Vladimira Manića o pastirima Stare planine i tako dalje. Znači, imamo redovno, znači, takmičarski deo sa kratkim videojima i takmičarskim fotografijama, a imamo i ovaj deo koji je revijalnog karaktera. Imaćemo muziku Dušan Antića i njegov orkestar, da se malo to razigra, ko želi, ko voli, da se čuje dobra tradicionalna muzika. Imaćemo malo i rock'n'rolla, za oni koji vole rock'n'roll. Imaćemo i taj neki stage pored vatre, tamo gde se branile reke, gde su bile 100 dana barikade, bit će tu nekoliko muzičara. To nisu velike imena, mi ne žudimo za nekim velikim imenima, ideja da okupimo ljude koji su talentovani, koji nisu ni toliko poznati, ali koji mogu da zabave društvo uz vatru i da se ljudi lepo provedu, dakle, u toj netaknutoj prirodi, da se kupaju. I imamo i taj planinarski deo, tako, sportski deo smo uveli, gde ćemo sada zamoliti baka Vukadinku da skloni svoje ovce sa livade. Mi smo to pokosili, ima lepo da obeležimo, i igraćemo mali fudbal 4 na 4. Nekoliko staroplaninskih sela dolazi, dolaze Temska, dolaze Dojkinci, doći još neko mesto, dolaze ljudi iz Poljske, iz Beograda, iz Pančeva, bit će, ja mislim, neka ekipica iz Pirota, i onda ćemo tu da zaigramo malo neki futbal na toj ledini, čisto amaterski, u čast odbrane i u čast slobodnih reka i planine. Stari Grci su nekada Agoru smatrali jednom od najurbanijih mesta, dakle, mestom gde se javljaju svi građani. Vi ste zapravo Agoru preselili u jedno staroplaninsko selo. Pa eto, mislim da smo uspeli pomalo i da oživimo to mesto i u duhovnom smislu, ne samo da se tu sad izdaju neki apartmani i tu dolazi da se samo gledaju ti vodopadi, to je jedan deo programa, tako ide se i te turističke obilaske, imamo nekoliko tih tura, ali recimo nisam pomenuo da smo ove godine predvideli i promociju jedne knjige koja govori o istoriji Toplog Dola i Stare planine i koja na neki način pokušava da uhvati sve što ima da ponudi, a ima mnogo toga da ponudi, i Stara planina i Pirotski kraj i Topli Do onome ko dolazi tamo. Zove se Kratka istorija Toplog Dola i Stare planine sa dosta ilustracija. Mislim da je dosta knjiga uspelo, ako lično sam zadovoljan. Imao sam nekoliko pomagača za razne teme, profesora Ratka Ristića, Đurđu Petrov za, ajde kažemo, biljke, životinje, biljni životinski svet Stare planine, Acu Panića za rečni svet i tako neke ljude koji su mi pomagali oko zaostavštine i običaja Stare planine, nezamenjivi i neupitni Dragoljub Zlatković sa njegovim poznavanjem ljudi Stare planine. Tako da je to jedan, ta knjiga je zapravo jedan miks svega što čovjek treba da zna o Pirotu, Staroj planini i Toplom Dolu, onako, sa svih aspekata, kako da kažem. Eto, to ćemo promovisati, napravit ćemo jedan razgovor i o Staroj planini, imat ćemo to, ajde, kažem, taj kulturno-umetnički program, gde će to biti onako zasićeno i muzikom i glumačkim prilozima i ja kažem, i dobrom zabavom. Ono što je specifičnost čitavog ovog festivala, da su praktično i svi posetioci na neki način i glavni akteri i učesnici čitavog ovog događaja. Pa da, oni glasaju, oni šalju neki radove, oni su učesnici interaktivno, jel tako je to glasanje, ima žiri glasa, ima određen broj glasova žiri, to smo uveli ove godine da ne bude nameštanja, da nam se plati nekom pivo pa da glasa za njegovu fotografiju, nego smo uveli da pola glasova daje publika koja se okupi tu i dobije hemijski glasačke listiće, a onda i žiri ima pre toga već i pogledao i dao svoje mišljenje o određenim fotografijama. To su poznati fotografi, Vladimir Manić i tako dalje, i oni će dati polovinu glasova. Tako da ćemo na taj način izabrati najlepšu fotografiju sa srpskih planina, sad smo raširili malo temu, i najlepši kratki video do 10 minuta sa srpskih planina. To su uglavnom amaterski radovi, ali ima i jako uspelih, jer znate da u zadnje vreme ljudi idu, snimaju, fotografišu, i razvila se ta umeće montaže i ima strašno dobrih uradaka, ljudi koji nisu profesionalni, recimo, montažeri ili se ne bave profesionalno
montažom i produkcijom. Tako da, na neki način ideja naša da popularišemo, pre svega, kao što se i vidi iz koncepta, učešće mnogih ljudi i da te svoje radove i te, ajde kažemo, svoje amaterske umetnička dela podele sa ljudima i da se motivišu ljudi da idu da planinare, da snimaju, da eto, da i s jedne strane i to, a s druge strane se populariše i sama Stara planina kao destinacija i druge planine, naravno, ali pre svega ovde ljudi najviše šalju sa područje Stare planine. Verovatno zato što je najlepše. Jel Topli Dol neki recept za razvoj sela, ne samo Stare planine, već na svim planinskim mestima, s obzirom da on je uspeo da se odupre nekoj velikoj urbanizaciji? Dakle, ovo je pre svega afirmacija nekih stvari koje su već postojale dugo, dugo pre nas. Jel to neki recept za razvoj i obnovu sela i na nivou ostatka Srbije? A i ovaj koncept festivala je takav da je spoj modernog i da kažemo, tradicionalnog, ono što je valjano u tradiciji, i na neki način pokušamo da gradimo tako i Topli Do, da recimo onemogućimo koliko je to u našoj moći, a trudit ćemo se, evo čujem da je selo stavljeno pod zaštitu Zavoda za zaštitu spomenika, tako da, kao spomenik kulture, tako da ćemo se truditi da onemogućimo svaki pokušaj te neke divlje gradnje, nekog hotelijerstva gde mu nije mesto i nekih tih gigantskih neprimerenih objekata, već da ako već mora se radi i modernim materijalima, a mora, ali tako, i moraju ljudi da imaju mokre čvorove i sve to, i da se živi uslovno i da dođu turisti, sad oni su malo razmaženi, hoće neke uslove, ali da se poštuje arhitektonska celina, stil gradnje i sve ostalo, da se zadrži, kako je kažem, ta ambijentalna celina, ja nisam stručnjak u toj oblasti da baš nađem pravi izraz, ali razumeće gledoci da se znači, ne pretvori ni Topli Do, ni Stara planina, ni Dojkinci, ni Rsovci, ni ostali biseri Stare planine u nekakva zlatiborska sela, gde sad kad vidite ima to ono zgradurine, čitave blokove, kao da ste na Novom Beogradu. Dakle, eto, to je po meni pravi put za Staru planinu, da bude stara, nova i samo ime, više puta sam istakao, govori kakva treba da bude. Da je tako i brendiramo, da čovjek koji hoće doživi nešto drugačije. Ove godine neće bio u Toplom Dolu još jedan festival, to je Rainbows Gathering festival, koji je stari festival i popularan u svetu. To su ljudi na neki način, ta hippie kultura, oni su, kako da kažem, ljudi koji se okupljaju na nekoliko stotina lokacija u isto vreme i sviraju u noći punog meseca raznim instrumentima, razmenjujući tako nekakvu energiju, to je njihova ideja. I zaista je bilo živo u Toplom Dolu ovog leta, bilo je tu raznih ljudi sa raznih strana, Argentina, Čile, Turska, Egipat, Grčka, Makedonija, Slovenija, znači u jedno vreme se nije moglo na ulicama Toplog Dola čuti srpski. A ima jedna anegdota koju ću sad da ispričam gledocima. Bio je nekakav Makedonac, užasno talentovan momak, i mi smo ga i snimali za ovu produkciju Moje dedovina, i sad vam priča s jednim lokalnim tu seljakom, Čita ga zovu, i priča na tom, trudi se da priča na srpskom, kao beogradskom, ajde kažem, onom zvaničnom srpskom. Da. Mladi pirotski, srpski dijalekat. E sad, počne da priča, naravno, na topodolskom, i priča, ti li znaješ makedonski? Pita Makedonac njega, a ti li znaš makedonski? Tako hoće ti kažem, to je jedna zanimljivost. Inače, dakle, eto, to je isto novo što se desilo u Toplom Dolu, i dolazi dosta ljudi zaista sa raznih strana. Sad, specifični su ljudi koji dolaze, imaju, kako da kažem, te specifične zahteve i traže da je to očuvana priroda, da je tradicionalna arhitektura, da imaju šta novo da vide. Dakle, to privlači ljude i mislim da to treba Piro da prepozna i da to podrži, i takav način gradnje, i da ono što je treba sada Toplom Dolu, to su pristupni putevi, koji je naravno do Toplog Dola, a još jedan važan put, a to je onaj put od Toplog Dola do Babinog Zuba. Ja mislim da je to ono jedno vrlo onako slepo crevo koje bi, kada bi se probilo, još više oživelo taj ceo kraj i ceo pirotski kraj, jer bi se onda turisti sa onog hotela iz knjaževačkog kraja prelivali na ove vodopade, pa i do Zavojskog jezera. I mislim da to verovatno ljudi u pirotskom kraju, odnosno oni koji su zaduženi za turizam, i znaju, ali eto, to je ona ideja koju treba, ja mislim, što pre realizovati i te puteve završiti, i onda mislim da će to samo ići od sebe. Stara planina je nepovratno krenula da oživljava, ljudi da je prepoznaju, evo, preko i ovih festivala i preko raznih emisija i dokumentarnih i ovakvih koje mi radimo i snimamo.
i ovih naših nastojanja, koliko je naše moći, to činimo. Tako da nazad nema sigurno. E sad samo treba to na neki način kanalisati i dalje, što se kaže, ubrzati i mislim da će ovo za nekih 10 godina zaista biti jako razvijeni kraj u pogledu turizma, da će se ovde tražiti mesto više. Još samo da vas pitam za kraj, kako sami meštani reaguju na čitavu ovu priču? Pa malo im je ova hipi kultura gore koji su se malo, su svi imali otpora da im se objasni da ono, ljudi koji onako čudno izgledaju ne moraju biti baš a priori loši ili da. Opasni. Ali u principu na ovo dobro reaguju, na ovo naše što radimo, zato što vide konkretnu korist od toga, znači vide da se selo oživljava, da dolaze ljudi, onda je lepo kad se u nekom mestu nešto lepo i desi i tu uvek pravimo mali kompromis sa tradicijom, da bude za svakog po nešto i za ove turiste koji dolaze, neka vrsta recimo modernije muzike ili nekog sadržaja, za ove malo tradicionalnije jedno veče i tako. Tako je i koncipiran ceo festival, da bude za svakog po nešto i da ne bude da se suviše odskače u jednu stranu, da ima vrlo šarolikog sadržaja i recimo radionica za decu i planinarenja i tradicionalno veče i sa malo modernim muzikom i tako. Ok, hvala, pa vidimo se u petak i u subotu. Hvala vama što nas pratite još jednom i vidimo se tamo da promovišemo ovu knjigu i da razgovaramo o istoriji Stare planine. Ima tu mnogo šta da se čuje zanimljivog. Hvala još jednom. Hvala. Posle tradicionalnih dana Banice i sajma starih umetničkih zanata u Beloj Palanci, još tradicionalnih manifestacija ove godine neće izostati Dan proje u Crvenoj Reci, a u četvrtak počinju i Preobraženski dan. Preobraženski dani od četvrtka do subote u Beloj Palanci, u vreme Belopalanačkog vašara i dva koncerta. Preobraženski dan ili u Beloj Palanci popularno vašar, znači 18., 19. i 20. august. Mi smo za 18. august predvideli koncert Đorđe Davida i grupe Bad Seeds i učestvovat će i Ivana Petres, odnosno poznat je kao Ivana Negativ. Koncert počinje u 21. sat u centru Bele Palanke, naravno besplatan je. I 19. augusta, baš za Preobraženje, bit će koncert Viki Miljković, takođe u 21. sat u centru Bele Palanke. Na mapi manifestacionog turizma ove opštine duže od jedne decenije je i Dan proje. Kao i prošle i ove godine, manifestacija će biti deo Miholjskih susreta sela, koje je raspisalo Ministarstvo za brigu o selu. Ove godine se opet konkurisali i opet dobili sredstva. Negde oko 420.000 dinara smo dobili za organizaciju manifestacije Dan proje u Crvenoj Reci. Ona ima već, da kažem, i tradiciju i nadam se da ćemo ove godine, s obzirom da smo dobili ta sredstva, organizovati mnogo, mnogo bolje manifestaciju, da je malo bolje promovišemo. Koliko znači ovakav podstrek Ministarstva za organizovanje manifestacije? Pa mnogo znači, to su, da kažem, jako dobra, lepa sredstva sa kojima možete organizovati jednu, tako da kažem, jednodnevnu manifestaciju, ali je mnogo bitno da se veći broj uključi u samo da kažem manifestaciju kao učesnik, kao posetilac, a ministarstvo, što se tiče ministarstva, svaka čast, mislim da je ovo jako, jako lepa manifestacija. Planirano je da se Dan proje održi sredinom septembra. Ovo će biti 13. Dan proje u Crvenoj Reci. Traje Pirotsko kulturno leto. Ono što vas očekuje narednih dana je projekcija dokumentarno-igranog filma Knez Lazar Marka Marinkovića na maloj sceni u dvorištu arhive u petak 19. augusta od 21. sat. Se ovaj događaj organizuje Dom kulture. Inače, film prikazuje život Kneza Lazara od rođenja u Priglepcu do smrti na Kosovu i prenosa njegovih moštiju u manastir Ravanica. Projekcija, kao što sam rekla, u 21. sat, a ovo je program u okviru Pirotskog leta. I sutra je jedan interesantan program na istom mestu, da kažemo na istoj sceni, nastupit će Pirotski trubači. Ovo je već tradicionalni deo ove velike manifestacije koja se organizuje u julu i avgustu. Za vas smo pripremili i dosta novih stvari što se tiče. Imat ćemo i pevača, našu zvezdu Granda ovde iz Pirota, on će biti naš specijalni gost, tako da ćemo da se potrudimo da za naše Piroćance
napravimo jedan stvarno spektakularan događaj, jedan zaista lep koncert. Publika može da očekuje da čuje da u pirotskom kraju ima jedan zaista kvalitetan orkestar, da on radi od starih stvari kao što su starograste, stare pesme, do najmodernijih, najpopularnijih stvari. Što se tiče, o, radimo mi i folk pesme, radimo i pop pesme, a ove godine ćemo predstaviti i par rock pesmi. Još jedan interesantan događaj za vikend, odred izviđača Pirota od 20. do 22. avgusta organizuje kamp u dolini Visočice u selu Rasovci. Starešina odreda Miodrag Mitić kaže da se aktivnosti u kampu odvijaju po programu Saveza izviđača Srbije. Učesnici će boraviti u šatorima, ko ne posjeduje sopstveni šator, dužan je da obavesti načelnika odreda najkasnije do 18. avgusta. Prijave i boravak u kampu su besplatni. Okupljanje je 20. avgusta ispred osnovne škole Sveti Sava u 8.45. Povratak je planiran za 22. avgust u 10 sati, a sve dodatne informacije zainteresovani mogu dobiti od starešine odreda Miodraga Mitića na broj telefona 064-897-9216. Temperatura do kraja hronike nije popustila, 30 stepeni i dalje. Biće toplo veče, eto posle hronike možete u šetnju, već sutra uveče do male scene jedan lep koncert u petak. Ne samo taj događaj, tad je otvaranje festivala u Toplom dolu, ali i otvaranje jedne lepe i nove izložbe u galeriji Čedomir Krstić, koja najavljuje i festival pirotskog ćilima koji će biti tamo od ponedeljka. Naravno, pomno ćemo pratiti sva dešavanja i u okviru pirotskog leta i svega što je aktuelno u ovom trenutku i u Pirotu i okrugu. Ostanite i dalje uz nas, prijatno i vidimo se ponovo sutra.